Prema rečima direktora javnog preduzeća Komunalac Bobana Tolića, posle zabrane kretanja, posebno onih koji traju tokom celog vikenda, na teren izlazi veći broj kamiona jer je reč o većoj količini smeća koja se prikupi zbog ove zabrane. Mi smo imali taj prošli vikend koji je bio onako najduži i koji je možda ostavio malo problema, pa su tu bili i uskršnji praznici, pa je tu bilo veće količine i hrane, čim je tu dosta hrane, dosta i smeća, malo smo preterivali u svemu, ali smo mi u ponedeljak odmah imali jednu pojačanu ekipu, dakle izašli smo sa 8 autosmećara u normalnom nekom vremenu, izlazimo sa 5, eventualno 6, tako da smo im malo pojačali, a normalno neko malo strpljenje od nekoliko sati pa će sve to biti završeno. Ne verujem da će ovaj vikend biti tako strog, verovatno će biti ono kratko subota, nedelja, tako da valjda tih problema više neće biti. Dodaje da se kamioni dezinfikuju. Redovno se odvozi i smeće iz seoskih sredina. Mi se trudimo da ništa ne redukujemo. Ja kažem da mi radimo u punom kapacitetu i u istom intenzitetu. Tako i jeste, s tim što smo pojačali higijenu, dezinfekciju, pranje ulica i tako dalje. Tako da su i sela sagledana na isti način kao i do sad. Kada je reč o naplati, Tolić kaže da korisnici obaveze mogu platiti elektronskim putem na šalterima pošte i banaka ili pozivom inkasanta ovog javnog preduzeća. Blagajne ovog preduzeća zatvorene su za vreme vanrednog stanja.